Sutra će u likovnom susretu biti otvorena izložba pod nazivom Put u Evropu sa herojima i svedocima. A šta ćemo imati priliku da vidimo u okviru ove izložbe, reći će nam direktorka, odnosno vede direktorka Moderne galerije Likovni susret, Nela Tonković. Nela, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Dakle, Put u Evropu sa herojima i svedocima. Šta nam donosi ova izložba? A to je izložba koju zapravo realizuje Kulturni centar Beograda sa kojim mi imamo evo već vrlo uspešnu četvorogodišnju saradnju. Svake godine uradimo jednu izložbu sa njima. Prošle godine je to bila vrlo zapažena izložba Starost, ove godine Put za Evropu. Dakle, to je izložba koncipirana kao dvogodišnji projekat. Kulturni centar Beograda posjeduje kolekciju, kolekciju koju oni vezuju za Oktobarski salon. Nakon oktobarskog salona događalo se da je kulturni centar otkupljivao neka dela, neka su umetnici sami poklanjali. I kulturni centar i njegovi kustosi zapravo pokušavaju da angažuju umetnike koji imaju rad u kolekciji da odgovore na neka pitanja koja se tiču individualnog identiteta, kolektivnog identiteta, tiču se političkih i ličnih pitanja. I e, zapravo je e, čitava ideja nastala tako što su želili da, da odgovore na tih nekoliko ključnih pitanja ko su umetnici danas i kako se oni snalaze u ovom turbulentnom svetu. I uh, kulturni centar je zamislio tu izlužbu kao putujuću izlužbu. Dakle, Subotica je zapravo posle Beča gde je premjerno prikazana uh, prva stanica u našoj zemlji, druga po redu. Izlužba će posetiti još uh, mnoge gradove, tu su i New York i Pariz i Mumbai u Indiji što je vrlo interesantno, ali i gradove regiona Zagreb, Sarajevo, Banja Luka će isto biti uh, u prilici da pogledaju izlužbu. Međutim, Samo jedan deo izložbe je uvek isti. To su umetnici koji su zastupljeni u kolekciji Oktobarskog salona, dok će u svakom od ovih navedenih gradova kustosi kulturnog centra u saradnji sa kustosima iz ustanova koje prikazuju izložbu birati i neke umetnike koji stvaraju baš u tom gradu koji će odgovarati na ista ova pitanja na koja su imali priliku da odgovore i ostali. Znači da ćemo imati priliku na potpuno novi način da doživimo izložbu, je li tako? Da, naravno. E, e, ko će biti umetnici koji će se priključiti ovom projektu u Subotici? Da, umetnici koji se priključuju su vrlo interesantni. To je jedna e, vrlo mlada umetnica Andreja Palašti. Andreja Palašti je inače novoseđanka. Ona je tamo završila e, svoje akademisko obrazovanje, sada živi tamo i tamo i radi. Uh, imat ćemo priliku da vidimo jedan njen vrlo zapažan videorad koji je ranije izlagala u uh, Hrvatskoj i u Sloveniji. Uh, ono što je interesantno je takođe da posle dugog niza godina možemo da vidimo i rad Balinta Sombatija. Balint Sombati je inače umetnik koji je jako, jako davno izlagao u Subotici. On je radio sa grupom Boš i Boš i sve negde do 73. godine čak i žive ovde. Međutim, tada se oceli i od tada živi na relaciji Novi Sad Budimpešta i Subotica mislim da nije bila u prilici da vidi njegov rad pa nekih uh, dobrih dva desetak ili, ili više godina. Ovo je dakle prvi put da se on pojavljuje i nama je veoma drago što je on prihvatio poziv i kolega iz Beograda i naš. I uh, tu je i Majera Kočević-Cvijanov koja je birana zato što je zapravo ona bila jedna od umetnica koje su izlagale na prvom Uh, autorskom ili prvom selekcionisanom oktobarskom salonu. E kako kažete uh, da je ona jedna od umetnice uh -huh. koja je birana? Uh, dakle, uh, šta stoji uh, iza ove izložbe, da tako kažem, dakle, pomenuli smo da je ovo samo Subotica jedna od stanica izložbe i da se izložba menja, njena osno, osnova ostaje ista, ali svaki grad dodaje neke svoje specifičnosti, na osnovu čega se, dakle, biraju umetnici, dakle, Kustos, to ste u ovom slučaju vi, ili tako, u saradnji sa Kustosima iz Kulturnog centra Beograda, dakle, na osnovu čega, koji je to senzibilitet koji umetnik mora da nosi ili šta je to na osnovu čega ga uklapate baš u kontekst ove izložbe izložbe. Kustovskinje ove izložbe su, zapravo tvorci ove izložbe su direktorka Kulturnog centra Beograda Mija David i Kustovskinja Zorana Đaković. Za ovu konkretnu izložbu je zadužena Aleksandra Estela Bijelica Mladenović iz Kulturnog centra Beograda i sa naše strane ja. Ono što je bio moj zadatak je da predložim nekoliko imena. Dakle, kustosi i inače biraju tako da uh, jedan određeni vremenski period prate umetnike. Dakle, ne možete birati na pamet nikada. I svakako, u skladu sa onim što umetnik radi, imate već neka imena u vidu. Ko bi najbolje mogao da odgovori na temu? A tema je, uh, upotrebit ću kolokvijalni izraz, tema je žestoka. Naime, radi se o pitanjima identiteta, radi se o pitanjima uh, onoga što sam spominjala, političkog i ličnog vrlo je malo umetnika na ovoj izložbi, to će i publika videti, koji su odgovorili na ovaj izazov u klasičnim medijima. I svakako kada smo razmišljali o subotici i o subotičkim umetnicima, to su bili u jednom slučaju ili sa jedne strane doajen neovangardne scene ovoga grada, jer konačno subotica jeste drugi grad u onoj velikoj Jugoslaviji u kome se pojavila neovangarda. To je dakle jasno bilo Balin Sombati, praktično jedini učesnik tih događanja koji još uvek stvara, koji još uvek radi. I s druge strane Maja Rakočević koja je dovoljno puta potvrdila svoj kvalitet i konačno Beogradski kustosi takođe znaju, sa njima rezoniraju samo neka od nama poznatih imena. Mi ovde baratamo imenima mnogih umetnika koji stvaraju u ovom gradu, ali kada treba da ih predstavimo kolegama koje su recimo iz Beograda, prema да hajde da se ograničimo i samo na novi sad, svakako ne, prepozna, ne detektuje baš svako ime koje mi pratimo kao značajno kada govorimo o tome koliko se tema promenila, svaki grad donosi nešto svoje i daje svoj neki lični pečat, dakle koliko će se izložba razlikovati, ako možemo uopšte govoriti o tome, rekli ste da je žestoka, dakle ima neku i političku konotaciju i verujem da bi možda izazvala i neku burnu reakciju u Subotici da je predstavljena onako kako je to učinjeno u Beogradu, dakle u toj nekoj osnovnoj formi. Dakle, koliko će se razlikovati u tom kontekstu ova naša od te Beogradske i svih, verujem da će svaka sredina prilagoditi sebi na neki način. Da, ova naša nije u rukavicama, ona nije svilena uopšte. Mm -hmm. Beogradski oktobarski saloni su uglavnom izložbe koje barataju sa, sa, sa tim teškim pojmom društvene angažovanosti u umetnosti. I mahom, dakle, i dela koje se nalaze u kolekciji su upravo takva. Recimo, prvo delo, delo kojim je i započeta kolekcija, kojim je osnovana kolekcija, je delo Jana Fabra, koja se zove sam svoj pokret, One Man Movement. и -hmm. I uh, ono je zapravo начин, na neki način i nastanak ove izložbe. бити šta znači danas biti jedinka u svetu? Jedinka koja se zalaže za svoja prava sasvim je svesna toga šta su kad već ima prava i neke njene odgovornosti takođe. I izložba je bila potpuno drugačije koncipirana u Beču. U Beču se ona zvala Put za Evropu sa principom ili bez, ali ono P je bilo napisano velikim slovom, tako da su Bečlije dakle pogledale izložbu koja je bila na neki način ne bih rekla ni pošto Memento prvom svetskom ratu niti tom pucnju koji odjekuje već sto godina nakon samog čina ona je bila preispitivanje odnosa umetnika sa ovih prostora prema tom činu i prema Evropi kao pojmu. Šta je Evropa bila pre 100 godina za nekakav mladi intelektualni svet, šta je Evropa danas za već formirane umetnike. Ono što je bio naš zahtev je da se izlužba ovde ne bavi tim pitanjem. Prosto ga ovde ne prepoznajemo u dovoljnoj meri kao relevantno, E, mislimo da kada prikazujemo prvi put određenu kolekciju, kada prvi put tek upoznajemo publiku sa nekim imenima, da e, onda treba malo bolje da objasnimo njihov rad. Ova izložba će s toga biti e, fokusiranija na ono što su e, neke vrhunske tačke opusa svakog od ovih umetnika i ona se kod nas zove sa herojima i svedocima. Umetnici su heroji, oni učinjeni i imaju to breme predvodništva, po pravilu i ranije su nekako anticipirali društvene promene ili ih predvodili, ali isto tako vrlo smo svesni i činjenica da nije svaki umetni heroj neki je naprosto svedok. Neko sedi, posmatra i kroz sebe prelama ono što se događa u društvu, onda to na neki način reflektuje u, u svojoj umetnosti. Otvaranje izložbe je sutra u 19 časova, do kada će subotičani moći da pogledaju izložbu? Izložba će biti kod nas jedno relativno kratko vreme. Za uslove naše galerije to je prilično kratko. U pitanju su samo tri nedelje. Dakle, sve do 14. maja, odnosno do one nedelje u kojoj se događa i noć muzeja i izložba će moći da se poseti kod nas. E, hoće li biti vezani neki prateći sadržaj za izložbu kao što smo već navikli za sve izložbe koje postavljate u poslednje vreme? Mi smo prilično sigurni da ćemo imati nekolik nekoliko diskusije, imaćemo i neke radionice. Nismo u prilici ovoga puta da radimo direktno sa umetnicima, budući da imamo svega uh, jednu umetnicu koja i živi i radi u Subotici. Svi ostali su, pa čak kada smo ih brojali, neni iz Beograda. Imamo, recimo, izlagači iz Turske, Jan Fabri je belgijanac, uh, neki su iz unutrašnosti Srbije, tako da uh, ovog puta, nažalost, nećemo biti u prilici da radimo direktno sa umetnicima, ali ćemo svakako imati odgovarajući prateći program. Hvala vam. Hvala vam.